Bila teška utakmica. Pa teška, veoma teška. Boga mi svaka će biti teška. Tako je, to je prva liga. Jednu loptu što si odbranio, ono je bilo neverovatno. I pa, samo ćoška. Možda i presuno, mada pohvalio bi njihova golmana, ipak dosta odbranio i on. Ali u ovoj ligi nema slabog golmana. Nema. Ipak golman je 60% ekipe. Protiv ovih iz Novog Sada ja sam rekao fenomenalna utakmica. Ovo će svaka biti fenomenalna. Tako je. Očekujemo još veći broj publike da nas nosi. Doće, ovo je kasno bilo malo, ali čestitam. Još dva nova boda. Bravo.